Ima 627 mrtvih. Najgori dan za Italiju. 627 mrtvih u jednom danu. 6000 novih zaraženih. Ako Srbija ne bude slušala šta kaže struka, isto ćemo završiti. Isto ćemo završiti. Danas smo mogli da vidimo ponovo pune kafiće u Beogradu. Bilo je dan, puni su bili kafići. U Italiji se ljudi i dalje ne pridržavaju svih apela. Pored apoteka i bolnica i prodavnica idu ulicama, druže se i ovo je rezultat svega toga. Rezultat toga da njihov zdravstveni sistem, njihovi zdravstveni radnici jednostavno ne mogu da se bave pacijentima više. I onda je to opstanak. Opstanak kao da nema zdravstvenog sistema. Eto tako. Ako mi ne smanjimo ponovo danima pred nama, najozbiljnije shvatimo ovo. Ne smanjimo pritisak na naš zdravstveni sistem. Oni ljudi sa tim neće moći da se izbore. Bez obzira koliko mi imamo respiratora, koliko respiratora još dolazi, koliko imamo testova, koliko zaštitne opreme, neće moći. Ljudi, molim vas, shvatite ozbiljno. I nemojte da shvatate mere vlade kao maltretiranje građana. Ne dozvolite, molim vas, da Ministarstvo unutrašnjih poslova, pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova jure ljude po ulicama za vreme zabrane kretanja. Pa to nije zato što mi želimo da uvedemo policijsku državu, nego zato što je to jedini način da smanjimo broj zaraženih, kako bi našem zdravstvenom sistemu dali šansu da se bore.